Poštovani gledaoci, dobroveče. U krugu porodice danas smo sa ljudima koji ruše pravila, tako što dokazuju da je i ono što deluje nemoguće, moguće ako se istinski želi. Ona je poznata i priznata glumica, on čovek posvećen muzici koji je bio popularniji od nje, koja se za uspeh u karijeri tek spremala. Pa ipak su oboje naišli samo na svoj put i našli ga i na njemu ostvarili svoj uspeh. Za njih ni broj 13 nije baksuzan. Pa takav nije čak ni petak 13. Naprotiv, njihova ljubavna priča počela je sasvim slučajno, baš jednog petka 13. Venčanje se takođe odigralo na petak 13. A 13. je i datum rođenja njihove starije ćerke. Kako im sve to uspeva, večera sa nama otkrivaju Nela Mihajlović i Vladimir Petričević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Hvala na pozivu. Nela Mihajlović je svoj glumački talenat iskazala kroz različite žanrove i na filmu, i na televiziji i pozorištu. Glumu je diplomirala 1994. na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Vladimira Jeftovića. Zapažene uloge ostvarila je u 25 filmova, 40 televizijskih serija i više desetina pozorišnih predstava. U Narodnom pozorištu, čiji je stalni član i prvakinja drame, Nelu Mihajlović publika je između ostalo gledala i kao Rajnu Maretić-Dolsku, gospođu Zelenić, Liz, Elizabetu, Anđu. Ali izgleda da su likovi Danice obeležili njenu karijeru, kako one na početku kod Nušića u ožalošćenoj porodici i naročito sada u Balkanskom špijunu Dušana Kovačevića. Vladimir Petričević muzičku karijeru započeo je 1986. godine kao autor muzike popularnog beogradskog benda Bel Tempo, koji je osnovao sa svojom sestrom, danas poznatom glumicom, Suzanom Petričević. Dva albuma i popularnost koju je Bel Tempo imao širom Jugoslavije nisu ga sprečili da izabere manje popularni put i okrene se primenjenoj muzici. Uz to komponovao je muziku za desetine TV serija i špica emisije redakcije kulture, školskog, naučnog i dokumentarnog programa RTS-a. Vlada Petričević je komponovao muziku i za tri celovečernja igrana filma, desetine pozorišnih predstava. Preko 1000 reklamnih kampanja nose njegov muzički pečat. Za filmove Virtualna stvarnost i Doviđenje u Čikagu dobio je nagrade na festivalima za najbolju filmsku muziku. Danas je i muzički producent Narodnog pozorišta u Beogradu. U svoje životne uspehe ubrajaju i dve ćerke, Martu i Petru. Smo se dobro spremili. Baš sam uživala, nastavite, samo tako je opet. Neke se stvari i ja zaboravio, ali vi ste se setili. Nela, čuli smo imena samo od nekih tvojih pozorišnih uloga sa kojima te publika identifikuje. Međutim, da sam te najavio kao Danijelu, svi bi mislili da sam nešto pogrešio. Da. Kako si za sve nas postala Nela? Pa ne znam, to bolji odgovor bi dala sigurno moja mama. Mislim, to u to vreme kad sam ja rođena, to je u sredinom prošlog veka, evo, 69. Nekako Nela, ja mislim da se, to je nadimak. I tad se nisu tako olako davala imena koje su izvedene, nadimci koji su zapravo izvedeni iz imena. I onda su meni dali ime Danijela i odmah u porodici me zvali od početka Nela, kao što je moja sestra Jasmina, Mina je. I uvek smo bile Mina i Nela. I sad, kako je vreme prolazilo, nekako se to lako primalo, to ime Nela, jer sam se i ja tako predstavljala i to tako ide do fakulteta, gde se tri Danijele na klasi od nas, pet devojaka, tri su Danijele bile i tako nas tri uđemo i u Narodno pozorište. I uđemo i na predstavi Ukrućena Goropad, koja je bila prva koju sam radila tamo, piše Danijela Mihajlović igra. Međutim, desilo se spletom okolnosti u jednom trenutku da je neko preporučio mene, da dok je to stiglo do Narodnog, bilo je jedna od tri Danijele, još smo mi tad mlade, i dobila jedna druga Danijela od nas tri. Njoj je očigledno i pripadalo, znači nemam tu dilemu. Ja sam tad definitivno jedva dočekala i rekla, molim vas, pišite me. Nisam naravno nikad menjala u ličnoj karti, ali pišite me kao Nelu Mihajlović. Dešava se, zna Vlada, da mi se neko obrati sa Danijela, da se ja neću okrenuti. Nemam taj uopšte Nela. Nela, kad si već pomenula taj prošli vek, verovatno si... Kako god se to zvučalo. Ali verovatno si tu negde krajem 80-ih, kao i svi mi, slušala, verovatno i pevušila
čuveni hit grupe Bel Tempo, Dođi mi glave. Dođi mi glave, jeste. Da li si tada uopšte mogli da slutiš da će autor te pesme, Vladimir Petričević, zaista to tebi ne. I učiniti u onom najlepšem smislu mogućem, baš kao što kaže stih tako u pesmi, dođi mi glave, šapćem ti ime koje znam. Tako je. Ne, nisam stvarno, a zapravo što se ovako smijem i što jesam ozirana, što stvarno moje omiljene grupe, pored nekih, još su u to vreme, to je nekih, to je, sad me podsjeti, ja sam tada u srednjoj školi, ali kraj negde srednje škole. 86, 87, 88, tačno, srednja škola. Da. Moje, ja sam obožavala Bel Tempo i uz njih Oktobar 1864. Super band bio isto. Da. Jeste, ja sam jako, stvarno, ja sam znala oba albuma. Bio neki tako mršavi visoki, zgodan je bio, ne mogu da kažem. I Suzana njegova. Zašto u prošlom vremenu? nisam ni slutila, stvarno sam ih jako volela i slušala i znala njihove pesme. I eto kako život to namešta, tek potom, tad nisam pojma imala ni da ću ja uopšte otići putem glume, naprotiv, uopšte nisam to mislila. I eto neke 90 zapravo i najpre četvrtega prvi put srećem i upoznajemo se tako, zdravo, zdravo. I dve godine kasnije, 96. ga srećem i tad već više sam rekla, sad više ne smijem da propuštam prilike. Srećem ga i presrećem. Srećem ga i presrećem. I privodim. Da, stvarno nisam slutila. I lepo je meni zbog toga priča. Niti mi je padalo na pamet. Mislila sam da je mnogo stariji od mene tad. Iz te perspektive. Vlado, a kako si došao glave i kako si došao do srca Nelinog? Pa tu u stvari, taj prvi susret, da, mi smo praktično imali dva puta da smo se sreli. Prvi put smo se zaista tako upoznali i ona je na mene ostavila jako lep utisak te večeri, zaista. Međutim, nekako tako se to nije ništa tu dalje desilo. I dve godine kasnije, naš prijatelj zajednički njen klasić Boris Pingović, koji nam je zbog toga kasnije i kumovao, kad me krstio, mislim to, da bi mogao da u crkvi i tako dalje, da se venčamo i to. On nas je spojio dve godine kasnije i tako je to krenulo. Znači, ne znam sad baš... I sad tako to traje 26 godina. 27. praktično, da. 20, pa da. Da. Od prvog susreta. Jelena, počelo je jednim datumom koji čitav svet smatra malerozno. Jeste, Baksuzni petak 13. je vama to bilo srećen datum, ali ne samo to, nego se posle mnogo lepih stvari, kao što smo čuli u najavi, dešavalo baš tog petka 13. Jeste, neobično. Reci. Pa prvo taj datum kad smo se upoznali, pa naša starija čerka. Pa isto onda, petak 13. Znači, petak ne samo 13. nego je bio petak 13. Onda jako neobično, x godina kasnije, kad smo trebali da se uselimo u neki svoj prvi stan koji smo kao napokon nešto dobili posle višegodišnjeg podstanarskog staža, kako to već ide u životu. I kao gde smo, šta smo, mi smo dugo živjeli dok smo gledali to zgradu kako se sprema, ubeđeni bili da je naš stan neki tamo. Međutim, bukvalno nekoliko dana pred selitbu mi dođemo da pogledamo, pa gde je vaš stan? Pa ne, ovo je vaš stan. Piše broj 13. Bukvalno do takvih detalja nas taj broj nekako prati u životu. Ali evo kada pričamo o tim predrasudama, nekako pripremajući se i videvši sve te podatke, setio sam se one legendarne serije Grlom u jagode, kada Miki Rubiroza kaže Banetu Bumbaru: oženi se na brzinu, kajaćeš se na te nane. Međutim, vi to potpuno razobličavate kao jednu predrasudu, jer barem ja ovde kako sam pronašao da ste se verili već posle dva meseca, venčali posle šest meseci. Dakle, kod vas se sve dešavalo ne kao u seriji, već kao u filmu, brzo i munjevito. Kakav to osjećaj zapravo čovek mora da ima da donosi tako važne odluke brzo? Ja prosto mislim da je to neka vrsta prepoznavanja i užasno jake intuicije. Ja se sećam tog osjećaja da sam ja njega videla i da... Ja nisam o tome u tom trenutku ni razmišljala, ali to samo te vuče neki osjećaj, to je to.
I ja moram da priznam, on je ta... Znači, ja sam bila vrlo uporna u tom osvajanju, tim prvim danima, ali posle dva meseca ja zaista nisam očekivala da me zaprosi. Mi smo počeli odmah da živimo zajedno i to je bilo prvi put da ja živim. On je mene zaprosio. Ja sam onako bila u šoku, nisam imala ideju uopšte. Tih dana nisam imala ideju da se udajem. Naravno, ja sam pristala. Ne znam, ja treba pratiti svoje srce. To je meni intuiciju, svoje srce i taj neki osjećaj. I to prepoznavanje među ljudima, ne samo između muškarca i žene, to se dešava i među prijateljima, generalno u životu to treba, ali to je užasno jak i intenzivan osjećaj i samo ga treba oslušnuti, vremenom naučite da ga prepoznajete ako ga imate i onda to je to. Vlado, zapravo nije bilo kao u pesmi Dođi mi glave, kako kaže ono, glava zna mi put, ali noge stoje jer boje se. Pa bilo je sve. A bilo je? Znaš i ti te stihove. Bilo je svega, mislim, da budem iskren. Mene isto to sve iznenadilo, kao što je nju iznenadilo. Ali jednostavno se desilo i kao što ni ona, tako ni ja nisam baš imao plan da se sad ženim. Mislim, zaljubio sam se, naravno. Međutim, i onda sam ja imao isto tako ta dva meseca što je ona mislila da ja možda ništa i ne mislim. Ali sam ja kontao zaista svašta kao u najboljem smislu šta me ovo snađe. Znači, stvarno, jednostavno, na najbolji mogući način je uletela u moj život i to se tako sve namestilo. Nisam imao izbora, sem da je zaprosim. U nekom intervju si rekao da sve to u početku ti nije delovalo da ima neku perspektivu. Ne znam, možeš da to pojasniš zašto, verovatno što ste bili početnici u poslu. Nešto, znam, znam točno. Ne, samo hoću da kažem. Glorije te gori. Kao što ste na početku rekli, posle toga rock'n'roll i perioda pop-roka u stvari i te neke popularnosti, grupe više nego nešto mene, ali kao eto, radili smo puno, svirali. Moj izbor da, pošto se to završilo jednostavno ono 90. rock'n'roll i ja sam čovek koji je sam sebe veoma rano počeo da izdržava i jednostavno sam morao da gledam šta ću, kako ću. Hvala Bogu, pa me ta primenjena muzika od uvek zanimali još kad sam i rock'n'rollom se bavio. I tako sam ja u stvari saopštio ljudima odluku da ja želim da budem kompozitor primenjene muzike. Sad, u Srbiji 90. godina reći kompozitor je bilo... Nerazumno, a još kompozitor primenjene šta, čega. Znači, tako da iz tog ugla prognoze su bile katastrofalne. Ove neke karijere i tako dalje. Međutim, eto, nikad ne reci nikad. Nela, i kako se to izgledalo? Mladi bračni par, čovjek postaje primenjeni kompozitor, znači skandalozno. Glumica još uvijek nema stalni angažman. Šta se dešava onda sa životom? Sa čime ste se susreli? Pa to je mladost. Ja sam zaposlena od prvog trenutka. To je nama priuštio Aleksandar Berček koji nas je, pa su nas i zato izvali Berčekove bebe. Celu moju klasu je primio i odmah nas je zaposlio, što je... I tad bilo poprično teško zamislivo, a posebno danas za mlade, ali je bilo, eto, desilo se. Imali smo i sreće, uz dobru volju, eto, Berčekovu i nekih ljudi, mog profesora koji nas je uveo u Narodno pozorište i tako dalje. Ali naravno, mi smo mladi, mi smo zaljubljeni, mi smo puni želje da guramo kroz život i to zajedno. I mi smo podstanari, ja sam i pre toga bila i on je bio pre toga, sad smo se samo spojili u istu stambenu jedinicu i krenuli u život. Ja inače nisam sklona da gledam u strahu u budućnost. Ja sam optimista suštinski u životu i to sam i dan danas, bez obzira što sam i mudrija i prošli smo jedno vreme svi mi zajedno koje malo optimizma pruži i živimo ga i danas, ali ja samo tako funkcionišem. Treba mi dobra atmosfera, dobra energija, verujem da će biti bolje, da ćemo uspeti. I nekako smo u tome bez ikakvog straha. Iz tog perioda ja se ne sjećam straha uopšte. Na kraju krajeva bili smo i sami. Menjaju se neke stvari i prioriteti i neke... Kad dođu deca, naravno, kad odgovornost prebacujemo
imamo odgovornost za tu decu, neke stvari se menjaju, ali ne sjećam se u tom trenutku, jer to su 96. godine. Mislim, sve je tada teško i nije blistavo oko nas, ali uz neku veru da jurimo ka tome i da zajedno u tome guramo, smo i uspeli. Nekako, ja sad kad se vratim u te godine, se sjećam lepog. Tako svega je. Lepog iz toga i bilo nam je dobro, u svom onom haosu. Realno, sećamo se svi na što je ličilo život ovde 90-ih, ali što kažu, svakome je njegova mladost lepa. Još smo mi bili zaista i mladi i zaljubljeni i sve verovali u to što radimo, verovali jedno u drugo. To je neverovatna količina divnih uspomena iz onog groznog vremena u stvari. I prijatelja, nažalost, mnogi nisu jednostavno više sa nama. Mnogi jesu, hvala Bogu, i dalje tu. Ta druženja, ta viđanja, te mladalačke žurke koje smo pravili, sedeljke, prvi neki poslovi veći, prve neke ozbiljne predstave koje smo radili, što ona, što ja, prvi neki film koji, kako bih rekao, zaista smo zajedno gradili od temelja taj neki naš život, što kažu, ni po babu, ni po stričevima, onako, oboje. Jezda sam ja u ovom gradu igrom slučaja rođen, ona je došla u njega, ali smo imali istu polaznu osnovu jer sam ja jako mlad odlučio, ja krećem od nule sam, doviđenja roditeljima i krenuo u život. Da vidimo kako izgledao Danijelin taj put i njena karijera i prosto odluka... A ko je Danijela? Nela, izvini. Oprostite, Nela. Neće se ponoviti. Dakle, rođena si u Valjevu, osnovna škola tamo, srednja medicinska tamo. Dakle, gluma? Sad ubrzana varijanta, nema razloga i pričala sam o tome. Ja sam svojevoljno otišla u medicinsku zato što sam želela od malih nogu, nekako sam na to zamislila, biti dečji lekar i tako. I to su roditelji podržavali i u tom pravcu sam se i školovala. Međutim, već u srednjoj školi ja sam okružena, ekipa s kojom sam ja bila u društvu. Svi su nešto zainteresovani za glumu, za režiju, za dramaturgiju i mnogi od njih su danas u tim vodama. Intenzivno sam se sa njima družila i negde sad već četvrta godina srednje, oni rade neku predstavu i sad ja stalno čekam da oni završe te svoje probe i odlučim da, pitaju me, ajde uđi, Corto Maltese se radio po stripu, neka predstava u Valjevu, to su sve klinci, eto srednjoškolci, i ja uletim u tu predstavu i eto prvi put osetim taj neki duh pozorišta. I posle toga kao, pa ti ideš na akademiju, ma ne, ja idem na medicinu. I tako je to i bilo. Međutim, onda preko njih svih sam imala prostor da vidim šta se to dešava na toj akademiji, kako se tamo radi, kakav je taj život i šta se tu uči. Ali mnogo ono što je mene prelomilo jeste moje osjećanje na medicinskom fakultetu da ja tu suštinski ne pripadam. Prosto, opet, to je stomak, to je intuicija. Da, osjećanje nepripadnosti, i to je meni jako teško palo, ja odlučujem, to imam utisak dan danas da se preko noći desilo, dobro, neću ovo, šta ću, glumu ću. Pa ajde još nešto, ne, samo to. Samo to i to se dešava od maja do kraja juna. Eto, u dva meseca mi se ovako okrenuo život. Ali je bila odluka, to je to. Kao što je i ovde bila odluka, to je to. Nekako tako te bitne stvari su mi se preko noći sam znala. Verovatno se nije ni to slučajno desilo, zato što si tada ušla u ovu fantastičnu i čuvenu klasu kod divnog Vlade Jevtovića, koji te i pominje u knjizi za veštanje, a tada se na klasi nalazi Nataša Ninković, sa kojom ćeš kasnije živeti, Sergij Trifunović, čuveni Glogovac. Tako je, Glogovac, Vojin Ćetković, Boris Pingović i Danijela Ugrenović i Danijela Kuzmanović, koleginice. I tu je bila i peta devojka, Karolina Cimeša. Ona prosto nije nastavila ovim putem, nego otišla u neke druge vode. Nas devetoro. I kad se danas setiš tih vremena, kako je to izgledalo? Ma to je. Eto, to su strašne godine za zemlju. To je od 90. do 94. smo mi. Ja se toga sećam kao jednog od najlepših perioda moje mladosti i mog života. To je, ti uđeš, sretneš tu prvi put neke ljude. Mi smo bili
iz cele bivše Jugoslavije skupljeni u tu klasu i ona je posebno poznata po tome što je prvi put i jedini da je cijela klasa bila iz provincije. Da nikog nije bilo. Tako se desilo. Nije bilo s namerom nikakvom. Prosto se tako desilo. E sad da se razumemo, od 450 kandidata, devetoro se primi. Sigurno je. Minimum još devetoro identično darovito. Verujte mi, ja to znam. Samo što smo mi imali malo više sreće. Taj faktor sreće na tom prijemnom je uvek prisutan na svim umetničkim akademijama. Ja mislim da se tako malo prima. Ali on izabrao nas i posle sve već istorija. Divan je taj period. On je bio božanstven profesor, on je veliki profesor, veliki psiholog. On je prema svakome imao drugačiji pristup. On je nas, čini mi se, u dušu poznavao. Često smo, čak se vide, neki su tekstovi evo baš u Zaveštanju, o nekima piše, ne mislim uopšte na sebe, apsolutno, nego o nekima piše gde... Mi mislimo, pročitat ćemo, izdvojili smo delove. Gde, ja sam rekla, on je bio prorok za neke od tih njegovih studenta. Odličan psiholog, da. Fenomenalan psiholog. Ali i pedagog. Apsolutno. Ipak si ti bila prva na toj listi. Ali da se razumem, ne, nisam uopšte lažna, skromna. Moram samo ovo da kažem. I to prvo mesto, ja sam bila Vukovac u srednjoj. Broje se i ti bodovi. Broje se svi bodovi kao na svakom fakultetu. Što ne znači da sam možda i zaslužila prvo mesto, ali moram da kažem, zbog toga je, tu se sabira kao i na svakom fakultetu svi bodovi, a ja sam bila Vukovac. Broje se bodovi, ali broji se naravno i uspeh i zalaganje u toku samog studiranja. Jer zaista je neverovatna čast i odgovornost da tvoja prva uloga bude noseća glavna uloga u Ukroćenoj goropadi Šekspira, gde baš Vlada Jeftović u Zaveštanju kaže kakav bezobrazluk, kaže, nas svih koji smo učestvovali u tome, ali velika ponos što smo to tako uradili. Kako ti sad gledaš uopšte na tu odluku i da li je to bilo i pedagoški ispravno i prema tebi da kreneš od nečega od čega više nema dalje? Sad ću da vam kažem. Ja mislim da je on vrlo dobro znao da će to, imao poverenja da će to sve ići dobrim putem. Znao je da nisam sklona da poletim, da poverujem. Zato i dao ovo. Verovatno. To je jedno, pre svega, ogromno poverenje i njega i Berčeka. Da, i meni, i Sergeju, i Nataši, i Vojinu, i Borisu, mi smo jako mladi, ja nisam imala nikakvo iskustvo na sceni, da Šekspira u ruke i da mi se upustimo u sve to. A za profesora sam sigurna da je znao da to mene neće i što se ispostavilo, ja dve godine kasnije, od tog trenutka ja imam kontinuitet jedan u pozorištu do dana današnjeg, to je 30 godina, to je decembar 93. trenutak o kome pričamo. Ja imam kontinuitet, ali moja treća uloga je bila u Trojankama, na primjer, deo hora. Ja sa 15 mojih koleginica u glas pričam. Imam jednu rečenicu, sopstvenu repliku. Ali meni je bilo potpuno prirodno da posle Šekspira i to igram, jer mislim da se tako glumac oblikuje na pravi način i brusi i da onda može da stigne tu gde sam ja zamislila. Vlado, posle uspešnog starta sa bendom Bel Tempo ti se odlučuješ za drugačiji muzički pravac. Da li je on uvek postojao pa se samo probudio tada i zašto baš u tom trenutku? Pa postojao je interesovanje za filmsku muziku, primenjenu muziku. I onda, moram da priznam, zahvaljujući toj nekoj popularnosti benda, sam ja dobio neke prve pozive. Bilo ljudima zanimljivo da im Vladi iz Bel Tempa radi muziku za Špicu ovde, Špicu onda. I to je tako krenulo. Uradio jednu dobru, pa drugu, pa i onda je to tako. I onda sam praktično jako zanimljivo, upravo ovo što kaže Nela, nekako slično. Dojuče sam bio gost sa ove strane kamera, sa bendom kao neka zvezda. Mislim, ja to gledam samo kao neki muzičar, kako bih rekao, koji radio neku svoju muziku. A danas sam odjednom sam tim istim ljudima, ja sam na RTS-u radio puno tada, sa tim istim ljudima sedim u studiju, radim muziku za ovo, za ono. I to je tako krenulo na početku, ona najava o desetinama serija. Da, jeste, to je ove kasnije neke, kako bih rekao, velike serije opšte narodne. Njih je desetak i možda i manje, ne znam, nisam brojao. Ali tih pripremnih serija, poslova po meni vrlo važnih, kao ovaj hor u kome je Nela bila, te neke dragocene redakcije tadašnje RTS-a,
školski, obrazovni, naučni, dokumentarni, ekologija, kultura i tako dalje. U jednom trenutku ja sam radio sa svim tim redakcijama i za sve te redakcije. Što kao kompozitor, čak sam radio i kao muzički saradnik i muzički urednik. Znači, to tako ide. Nemaju budžete za kompletnu muziku. Onda ja im uradim recimo špicu i džinglove, iskomponujem, to bude adekvatno plaćeno, a ovo resto, kako bih rekao, muzike, radim izbor muzike. Tako da, to su ljudi neke cifre, pošto sam ja na kraju pokrivajući sve te redakcije, to je trajalo neke 93. do 98. sam ja radio. Imao sam tri termina nedeljno u Košutnjaku. Prvi termin je bio u 9 ujutru, drugi recimo u 1, treći je bio recimo u 9 uveče. Ceo dan, full ono, ceo dan tri puta nedeljno, znači tri emisije, to je 9 emisija to, i još onda vikendom bude još po par emisijica, znači to su hiljade emisija. Znači ja sam se frapirao tom cifrom u stvari, jer stvarno zvuče nestvarno. Mislim, ne hiljadu, to su serijice razne gde se to je tako. Ja sam tu ispekao zanat, super, kao neku odskočnu dasku kasnije za prvi film, za prvu veliku seriju i tako dalje. Jako je bitno uvek ostati na dve noge i shvatiti u kom god da si fazi posla, da si juče uradio najveći film, najgledaniju seriju, sutradan si ti opet jedan umetnik koji čeka priliku da radi nešto novo. I opet moraš da se dokažeš uvek. Mislim, u tome je i lepota posla. Nije to rutina da čovjek zna danas složit ću to svaki dan ovako i ovako. Uvek je nešto drugo. Nekad budemo maksimalni svoji, nekad malo ispod toga, ali to je sve život. Pa evo kada govorimo baš o tome, Nela, evo pomenuli smo i u najavi koliko si uloga imala u Narodnom pozorištu, ali upravo te neke danice su bile ključne zapravo u tvojoj karijeri. Posebno ova sada u komadu Dušana Kovačevića. Kao da su te do tada nagrade mimoilazile, a onda su odjedan put počele da pljušte sa svih strane. Ja mislim da sam izbrojao 9 na kraju, možda ih ima i više. Čak 11. Nešto bilo mi je jako zanimljivo. Neko mi je tražio tačan podatak, zato ga znam. Zorano Brk, Raša Plaović, Ljubinka Bobić, Čuran u Jagodini, u Rijeci. Tako je, u Banja Luci. U Banja Luci. Pa kako to objašnjavaš? Nešto se provalilo. Svako ima neki svoj. Prosto su mene negde nagrade, kad kažem zaobilazile, zaobilazile u smislu da nekad ja znam šta sam sve uradila i puno sam, prosto imam, sad su to toliko je i godine, eto, 2018. je urađen Špijun i tad kreću tako nagrade, a do tad sam, znači, skoro 25 godina u pozorištu. Verujte mi, nemoguće je da... Možda neka uloga i nije zaslužila neku nagradu. Zapravo ja znam da jeste i bilo i nekih situacija. Dva, tri puta u životu su me iz žirija zaustavljali i rekli pa nismo mogli, već smo tu dali, pa bi ova... Kako bih vam... To se tako dešava i često je tako. I prosto neko ima neku bolju karmu za nagrade. Znači, nagrade su divne i prijaju. I ja bih voljela da su uvek zaista... Da su uvek... nastala zbog toga što si ti nešto zaista maksimalno dobro uradio. I često jesu potvrda toga. Ali nekad vas preskoče, neko ima opet malo više sreće da baš on bude izabran, a verovatno ste barabar. Hoću da kažem, ima puno mojih kolega bez nagrada koji su veličanstveni glumci. Na kraju krajeva to imamo u pričama i o Zoranu Radmiloviću i o Slobodanu Aligrudiću. Da, Aligrudiću. Da ne pričamo dalje o ta dva imena. Znači, dešavalo se to. Prosto nema. E sad, ja sam mislila da sam među njima, pa sam čak voljela i da ih spomenem, jer mi jako prijalo da sam u njihovom društvu. Cica Perović. Eto, mislim, ja znam da ima, to su mi verovatno starije kolege još pričale. I onda se desila ta danica, koja činjenica i meni jeste bila nekako, ona se i desila u nekim pravim godinama, zrelim, glumačkim, a i životnim. Ja sam nju prepoznala prosto kad sam pročitala sad već koji put, naravno da mi je film bio u glavi, ali u filmu nema te uloge toliko, prosto je štrihovana, kako mi to kažemo. To je veličanstvena uloga, napisana je veličanstveno. Kao za tebe.
Da, izvede Dušan Kovačević i Nela, to je spojizno. Jes, da, ja sam rekla Dušan Kovačević, njemu sam rekla Dušan Kovačević i ne zna da je ovo pisao za mene. To je moje i to se ne oseti često tako. Opet intuicija zapravo, samo to sam možda dva puta u životu osetila, da je nešto, to je moje. I to znam da samo meni, da meni pre svega pripada iz moje vizure. I tako se i desilo. I onda su krenuli festivali, prosto ta predstava imala sreće, ide po festivalima. Imate neke divne predstave koje nikad ne odu na festivale i onda samim tim nemate priliku da autorski tim i glumci dobiju nagrade. Svega tu ima što se tiče nagrada. Ali koliko je jedna nezahvalna okolnost, što upravo za te Duškove tekstove kao što je Maratonci trče počasni krug, Radovan treći, publika zna sve replike na pamet. Da. Vrlo je, pre svega je Ljubi bilo to, i Ljubi i meni, ali mi smo se u startu dogovorili da mi pravimo našu priču sa rediteljkom Tanjom Rigonat. Mi pravimo našu priču, vrlo smo poštovali tekst, ona je napravila adaptaciju uz podršku Dušana Kovačevića da može to da uradi, da nekako ipak prebaci ovo vreme i da pričamo o nekoj društvenoj paranoji. I krenuli, pustili smo se u to, da vam ne pričam, da Ljuba Bandović ume genijalno da imitira Batu Stojkovića. On bi potpuno mogao autentično... Glas, da mu skine glas. Sve. I on u predstavi, u jednom trenutku, u završnici predstave, on s namerom iscitira Batu, izimitira potpuno, a mene, ako se sete, sete. Mislim da je to ta rečenica na koju uvek ide ogroman aplauz. Međutim, Ljuba je svoj tu, u toj ulozi, kao što sam ja svoja. A jeste bilo... Pomalo je zastrašujuće da imate Batu Stojkovića pre vas i Miru Banjac. Ali ako se oslobodite toga i kažete niti jurim da stignem, niti verujem da mogu da stignem njih, ajmo da napravimo našu priču. I tako smo i radili. Ali prosto se toga treba osloboditi i pustiti se u to i verovati da ti to možeš dobro da uradiš. Možda neko oni, a možda i bolje. Zašto da ne? Mislim, prosto u tom smislu treba verovati u startu da bi ušli u to i dali sebe potpuno onako do maksimuma. I Vlada je dobio brojne nagrade i ušao je u svoju priču, ali ja bi priču vratila na Bel Tempo. Kako je nastao Bel Tempo? Potpuno neplanirano, naravno. Ja sam bio klinac 14. godina. Ja sam kao klinac slikao, crtao. To je nekako bilo viđeno da mi to bude. Svi su tipovali biću jednog dana slikar. Stvarno sam obožavao da crtam i da čitam. To su mi bile dve stvari. Meni najveća kazna bila da mi se ne da čitam pred spavanje. Ne ono... Suprotno današnje. Da. To je najgora kazna bila. Međutim, išao sam u muzičku, klavir, nižu i u jednom trenutku, u 13. godine, naravno, naleti rock'n'roll i sve. Mislim, kod mene to išlo neobično. Moj otac, pokojni muzičar, je bio... U našoj kući se klasika slušala najviše i šlageri ovi, jugoslovenski i tako dalje, to je bilo. I ja sam uleteo i već kao klinac. Moje prve dve ploče koje sam kupio bile su AC/DC, mislim Highway to Hell, i Miles Davis, Working and Steaming, dupli album, to se seća. Znači, potpuno sumanut miks za jednog 13-godišnjaka da kupi Miles Davisa i to su mi bile omiljene ploče dugo vremena. I onda je uletela gitara, tako. Uletela i onda sam potpuno samouk krenuo i ja sam u stvari jako brzo shvatio da ja više pravim muziku nego što se trudim da nešto naučim, da Bog zna kako sviram. To je takva faza bila. Jer ljudi su se trudili da skinu, to je to Stairway to Heaven, ko će bolje da odsvira Cepeline, ko će bolje da skine ovo, ono sve to, legitiman razvojni put muzičara. Ja sam išao nekim potpuno mojim putem, znači kako naučim nešto na gitari, ja od toga napravim neku pesmu. Nešto svoje, autorsko, da. Od prva tri akorda koje sam naučio, ja sam već sklopio neku pesmicu. A ko je prvi predložio, sestra Suzana Petričević ili ti da ste zapravo zreli za jedan bend? Pa ona je te pesme čula i ona je to prepoznala da je to dobro i onda smo krenuli da radimo u smislu, ja sam te pesme uradio, kako bi rekao
Stvarno sam bio, znači, malo reći klinac. To je sve između 14. i neke 18. godine. Ali zrela muzika, zreli tekstovi. I mene, to posebno danas iznenađuje. Da. Ali... Gde ne stade sad zrelost? I bend je nazvan po romanu i pozorišnoj predstavi Bore Ćosić. Jeste, krajnji slučaj. Ona je igrala u predstavi Bel Tempo i dopalo nam se kako zvuči to kao super, kao Bel Tempo, dobro značenje, dobro vreme, dobro raspoloženje, u stvari nešto krajnje pozitivno, tako da nam se to dopalo za ime benda. I tu je onda usledila neka podela posla, kako bih rekao, ipak je ona starija od mene, da ne kažem sad koliko godina. Ove, ne smemo. Da, tako da ja sam sedeo i radio, pravio, tu su bili muzičari, prošli su razni muzičari kroz te neke demo faze. I tako se to jednostavno desilo, da se jedan demo snimak, drugi demo snimak. Grebali smo po onim vratima tog PGP-a. Više ona nego ja, jer mislim, neko je morao da sedi, da radi u kući, u studiju. Čitao sam da su bile bizarne situacije da vi sedite u hodniku, a da narodnjaci unose prasiće unutra i ma da, naravno, ljudi, da slave. To, da, to je domaći film, kako bih rekao. To je zaista, da čovjek to vidi u domaćem filmu, rekao bi ovo možda samo u domaćem filmu, ali to je zaista tako bilo. A Rambo Amadeus i vi gledate tu sa strane. Jeste, jeste. Ja sam više bio u fabrici, kako bih rekao. Jer da, neko je morao i te pesme i na probama i sa bendom i, kako bih rekao, ja sam i te aranžmane uradio. Ja sam ono, niža muzička klavir. Oni su bili začuđeni, ovi stariji muzičari koji su snimali tu na toj ploči. Ja sam svima otpevao sve linije, svih duvača. Znači, apsolutno, to je meni u glavi bilo. Mislim, ja sam tek kasnije u životu stigao svoju glavu. Kako bih rekao, moralo da se zagreje stolica. Ja ono, sam u jednom trenutku, i dobismo mi, u stvari, kako se desio bend, pardon, posle sveg toga mi dobismo tu prvu ploču i mi smo bili šokirani. Šta sad? Da, ste mi jasno. Nela je jednom izjavila, od svakog zla koje nas okružuje, štitim se tako što prigrlim ono što mi je najdraže, pre svega ljubav u porodici. Da li je porodica oaza u kojoj se vraćamo posle velikih uspeha, ali i posle nekih loših dana i neuspeha? Pa naravno, to je prosto prioritet i temelj svega, temelj mog života. Jeste svakako, inače mislim da je jedini pravi temelj porodica. Ja to mislim i sad porodica, možeš zasnovati svoju porodicu, ali porodica je i naši su roditelji. To je prva porodica, pa vi onda gradite svoju. Mislim, ja kažem, mora se uvek znati prioritet. Mislim da je to vrlo važno u životu, posebno kad je neko u poslu uspešan, ima neku svoju priču i ima porodicu. Porodica je na prvom mestu i to je meni vrlo jasno u glavi i meni i Vladi. Ja posao svoj jako volim i vrlo mu se dajem, vrlo sam uporna u tome da tu stignem na neki cilj koji sam želela, ali nikad na uštrb porodice. Odnosno, mislim da u porodici imam svoju oazu gde skupljam apsolutno energiju da bih tamo negde bila bolja. Ali i tamo negde, govorim o poslu, napojim se dobrom energijom i da sam samim tim i njima bolja. Mislim da je to nerazdvojivo. Naravno, ako bi morali da biramo, zna se gde si i šta si i bez čega apsolutno ne možeš. To je naravno dom, ta toplina, ta ljubav, to naše malo gnezdo gde se i voli, gde se i svađa i tako treba da bude. I gde uvek burno. Mi smo baš burna neka porodica, uvek to govorim. Ne u smislu neke svađe. Ne u smislu, nego smo glasni, smo i muzika i to, i puberteti, i hormoni. Kao u Felinijevi filmovi. Jeste, ja i prosto... Sa našim psom. Da, imamo i psa smo na to dodali. Peti član porodice, ovo već treću, koji je jako grlati, glasan. To smo predvideli, jedno pitanje da... Pa reći ćemo sada, došlo je red na to. Kako nam se zove pas? A čekaj, trebalo je pitanje glasi ovako. Da možda se i ne zna ko gazduje, ali se zna ko caruje. Ko cara, bravo. Bravo, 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 tako je. Naše čere nam dugo vremena operišu mozak, kako da kažem, da dobiju ljubimca. I to je počelo davno. I mi smo rekli, mi volimo životinje, i Nela, ja, oboje. A međutim, to je obaveza. I onda smo mi njima rekli, kad budete dovoljno odgovorne, da možete da preuzmete deo obaveza, da, do tada. I
U jednom trenutku, pre 4 godine, mi sedimo... Uklopilo se to malo i s koronom. Sve se, da, nekako tako se namestilo. Stiže nama esej jedan dan od naše dece. Znači, na tri strane dečijom rukom. Sitnu knjigu piše, da. No, njih dve su to zajedno sastavljale. Marta je pisala, ona je rečita i pismena i ume tako da slože srceparajuću rečenicu. Mislim, da skratim priču, znači, to je bilo nama, suze su nam potekle, koliko je to bilo dirljivo napisano, da nas naravno navuče da mi to izvedemo na kraju. Ja sam tad rekao, Neli, one su, ako ćemo da im ispunimo dečiju želju, to moramo sad da uradimo dok su još deca. Za 2 godine one su već devojčurci, uskoro su devojke. I ona kaže, ok. I ona reče, važi, ali da bude mali, da se ne linje i da ne smrdi. To je bio uslov. To je bio uslov. Jer znam šta me čeka ako bude suprotno. Međutim. Pa kako onda? Ja. Međutim. Kako kuđuk? Kuđuk. Ja. Kuđuk. Jasni šta je kuđuk. Ja kažem njoj, ovo je važi, ok. Sad, ja stvarno volim sve pse, pa i one male, ali meni je nešto bilo, sad ono prvo mora bi gledam po kući da ne do Bog ne sednem na njega i... I za mene sam zamišljio ovolikog da nešto onako malo šeta. Nemam, video sam već drugare šta mi rade zbog toga, ali nema veze. Sve to. Međutim, jednog dana u studiju sam ja nešto pravio pauzu i vidim na Facebooku one grupe za usvajanje životinja i to. I naletim na fotografiju ovog mangupa. Ja ovako samo zinem ispred te fotografije, uradim screenshot i njima pošaljem. Posle 10 minuta meni... Pa nema, to je isto. Ja sam ako pogledala i rekla, to je to. Stalno mi stiže... Nisam pitala ko je, šta je, odakle, koja je rasa, ništa. Rasa je kuđuk. Kuđuk. Šta to znači? Kuđu je kumodraška džukelica. Neka sjajna devojka koja ga je oglasila. Sa titulom car. Sa titulom, deca su rekla kako da ga zovemo. Sad ga zove, to je ekskluzivno za našu emisiju. Zlatni retarder. Pa malo zbog njegovog. Male oštećenosti. On je divan, on je omiljeni član. Ne, on je velika. Tako neki zlatni riđe boje. Samo gledam da nego on je zlatni retarder. Zlatni retarder je naša velika zabava. Jer to znači da ovako negujete u porodici humor, da se šalite. Da, volite. Da, naravno, da. Moramo znati, šaliti se na sobstveni račun. Pre svega na sobstveni. Ja uvek kažem, ko ne zna na sobstveni račun, bolje da se ne šali. Uvek krećemo od sebe, prvo zezanje. A i deca su se nekako podelila, pa je Marta, bavi se džez muzikom, 4. godina je u Stankoviću. Džez pevanje. A Petra je više mamina. I tu je došlo do podela. Pa, one su, ja volim da kažem, nekako kombinacije. Ne, Marta je definitivno na stranu umetnosti. I to je odavno, mislim, rano je pokazala te neke afinitete. I muzika, i ona je išla, obe su išle u muzičku. Petra je posle niže, znači, pobegla glavom bez obzira. Više nikad nije sela za klavir koji ima u kući. Neverovatno, prosto. A mi smo opet imali pedagogiju. Jel hoćeš? Sigurno hoćeš. Ako uđeš u to, moraš završiti. I onda zadnje 3 godine su bile pakao. Jer je bio uslov. Mi u želji da je naučimo kao, ne možeš tek tako malo ću ovo, malo ću ono. Sad više nisam sigurna koliko smo bili u pravu, jer i do te mere pobegla od toga da se rekla, Bože, možda smo i pogrešili. Ne znam, to je sad prosto različita su iskustva. I kod Marte smo bili uporni, pa se ispostavilo da je ona stvarno krenula potom i u srednju muzičku i tako. Ali podeljene su i fizički i ovako. Petra prosto još uvijek je dete koje ne zna još šta hoće i samim tim je otišla u klasičnu gimnaziju. I ja njemu stalno govorim, vrlo je prirodno u tim godinama da nemaš pojma. Pa ja sam tako znala šta hoću i otišla sam na medicinu i vidi gde sam sad. Znači, nema tu pravila. To nekako prepoznaće ona svoj put i... Tako je. Zanimljivo je da taj svoj dar Petra želi da podeli sa drugima na društvenim mrežama, da ume da otpeva neke... Aha, Marta, pardon, izvinjavam se. Na TikToku. Kako gledate na to? Da, to je bilo neobično. To je bilo većanje, šta ćemo i kako ćemo i kad joj to dozvoliti. Uopšte sve te društvene mreže i... Ne znam, onda opet puno smo razgovarali na tu temu, pa lagano, pa onda sa njima razgovarali, sa njom, da mora jako pažljiva da bude, šta tu, kako. Sad to je neki njihov svet koji ja potpuno ne razumem, zaista, ali
one rastu u vreme, na kraju krajeva vi imate decu, znate šta, znači on, prosto su, takve razlike između naših generacija i njihove. I ti moraš da se prilagođavaš, naravno, uz konstantne načine pokušaje da nađeš način da mu one prave neke vrednosti životne usadiše. Sad, gde će to izaći? Da li preko TikToka ili šta su njihovi sredstva komunikacije? To je prosto otišlo daleko i meni je žao što je tako, ima tu mnogo problema, ali puno, puno razgovora između nas dvoje i onda sa njima. To je inače pravilo u kući, razgovarati. Ne treba braniti i zabranjivati jer može suprotno da se postigne. I negde smo imali poverenja u ono što smo se potrudili da im damo mi kući. Znajući da ih to sve čeka. Mislim, ono, držati decu pod staklenim zvonom je kontraproduktivno po našem zajedničkom mišljenju. Naravno, ne treba ih pustiti u sve i svašta. Zato smo onda dali dozvolu za taj TikTok i te društvene mreže. Naravno, pod uslovom i mi smo automatski, sam se ja učlanio i na društvene mreže, ja sam jedina sam na Facebooku bio. Jeste, ja. Kad su one krenule na Instagram, onda sam rekao sad moram i na Instagram. Uopšte mi nije bila ideja. Onda su one krenule na TikTok, rekao sam sad idem i na TikTok. Da, moram roditelj da prati. I oni znaju da mi to prati. I oni znaju, to nije ništa krišno. Može, ali mi smo, nemoj da ste nas odbili za prijatelje. Da, tu sad nema više neke kontrole, mislim, i nije tu. Tu su bile neke minimalne naše intervencije koje su bile, ali ne u smislu nekih neprikladnih sadržaja, nego više u smislu nekog nerazmišljanja njihovog, gde smo im rekli to ne bi bilo pametno tako, nego ovako, i one su to sve usvojile. Tako da... Evo sad da se ne vraćamo ponovo na Čvorovića, ali da se vratimo na patrijarhalno vaspitanje, koliko sam ja pročitao, oboje kažete da ste tako vaspitavani u takvim porodicama. Međutim, mi smo svedoci toga da ta patrijarhalna porodica polako se kruni. Naravno da je imala i dobre strane, sigurno i neke negativne strane. Koliko vi u vašem vaspitanju se trudite kroz neko sito da prosejete i da sačuvate te zlatne grumeni da ostanu kao vrednosti, a ono što je možda loše u patrijarhalnom vaspitanju kao možda preterana strogoća, da se to skloni i prepusti slobodi? Pa ja prosto, izvini, samo, rekao si patrijarhalna porodica se urušava. Ja mislim da se urušava generalno porodica, da ovo vreme to donosi i to ono što je zastrašujuće i što je strašno. I što se mene tiče, može biti matrijarhat, može biti patrijarhat, mora biti porodica. Pa kako god ko, ako to u nekom zajedništvu prave, svako nek bira koji će to neki model porodice biti. Ali porodica nestaje i to je zastrašujuće i samim tim nam je tako kako nam je u društvu. Ja mislim da je najbitnije u tom domu koji gradiš, pre svega sa decom, da se gradi jedno poverenje. To sad tako zvuči uopšte, ja sam svesna toga, ali ne znam zašto bih tražila drugu reč kad se to tako zove. To je poverenje i to je ono od početka što nas dvoje radimo, da nam veruju i da nam sve izgovore i da ništa ne mogu da izgovore što će nas da šokira ili na što ćemo mi ne znam šta napraviti. Da smo mi prva adresa za bilo koji problem koji im se dešava. I one su poverovale i iskrene su. Za sad ja zaista mislim da je tako. Možda će se neko gledati, Bože što ste vas dvoje naivne rode. Nek misli. Ja mislim da je tako. Na kraju krajeva rezultati pokazuju ti koje imamo od naše dve ćerke da je za sad tako. Ali to zaista... Na tome se radi. Ne sad kao, evo ih, pubertet, idemo, sad gradimo poverenje. Ne, od onog prvo, onog kad ga nunaš kao bebu. Ljudi pomisle da se dete vaspitava od nekog trenutka, dete se vaspitava odmah. Tad radiš to i... Još u stomaku, što pričamo. Pa jeste. Skoro pa. Jeste. Jer ljudi tako stalno misle, e, sad još malo nekaga, pa ću... Ne, to je već gotovo. I uvek ćemo napraviti neke svoje greške. Naravno. Znači, to... Mislim, ja mogu samo iz svog iskustva, kao i valjda svako u životu, trudi se da kad je roditeljstvo u pitanju, uvek gledaš da ne napraviš neke greške nekih, da li svojih roditelja, da li nekih koje si gledao drugih roditelja, nebitno, ali napravit ćeš uvek neke svoje greške. I tu ne može da omane, mislim, to je tako. Ali se trudiš da budeš što bolji. Dok se ti trudiš da budeš što bolji, to je dobro, to deca negde vide, to jeste dobijaju ljubav. Sve ovo drugo, da li smo im priuštili
skuplje stvarčice, jeftinije, stanove, kule, gradove ili ne, bitno je da smo im dali ljubav, da su bile, jer to je najveći kapital koji mogu da imaju u životu. Mi smo se to potrudili pre svega da imamo. I da neguju svoje snove. Evo, da povežemo, jedno od tvojih omiljenih pesama je Ako od Kiplinga. Aha, jeste, jeste. A moj omiljeni stih tu kaže ako možeš da sanjaš, a da tvoji snovi ne vladaju tobom. Bila je situacija kada su ćerkice poželele ceo tržni centar sa lutkicama. A da, više i ne znam ko je to ispričao. Da, pa to je bio povod za dobar razgovor. Kad su one stvarno sanjale kako bi sve dale, da imaju ceo tržni centar. I znam da je to bio nama divan povod za razgovor. Čekaj, zamisli da sve imaš. Pa šta je tu? I da ništa ne poželiš. Šta dalje? Sad sve to imaš i... Znači, ne moraš ništa dalje da želiš, ne moraš da sanjaš. Po meni, prosto život bez toga ne postoji. Znači, nema ti snove. I u ovim godinama ih imam i, Bože, meni i nama zdravlja, pa da ih i za 20 godina imamo i neke nove snove koje sanjamo i neke nove ciljeve kojim idemo. Mislim, tako život po meni funkcioniše. Jedino tako. Sanjati, snevati, ostvarivati, verovati da će se ostvariti snovi, a neki se i ostvare. To je šta lepše u životu čoveka nego to. I šta drugo deci da poželimo, nego da sanjaju i da im se njihovi snovi ostvaruju. Lako je prihvatiti vrline i partnera i dece, ali teško se nosimo sa manama. U pravim porodicama, kada smo se odlučili za zajednički život, manajte kako ima, kako se nosite sa tim. Ja nemam, ali on. Kaže, moja mala nema mane. To je traži da je otsviran svaki dan. Porodično to. Otpevamo, složili smo glasove. Tako krećemo, da. Ima jače argumente. Šalo na stranu. Ako nekoga volite, volite njegove mane. Mislim, to je nekako... Jer ako toga ne valja, onda pitanje. Mislim, naravno, mane imamo svi i neke treba korigovati. Prilično smo se korigovali međusobno u životu. Realno, ona će reći ona mene mnogo više, naravno. Ali generalno ne može na drugi način. Znači, ljudi ne mogu da idu zajedno solo kroz život. Mogu da su zajedno ili da su solo. I zato ja mislim da je u tome... Sad ja nisam bračni ekspert, ni ekspert za očuvanje braka, ali mislim da je u tome negde razlog. Ali ne, ali jeste. Ne, samo sam te pogledala, baš razmišljam. Čekaj, možda jeste. Mislim da je to deo odgovora na pitanje zašto se toliko brakova danas brzo završava. Mislim da je manji problem u tom nekom, kako kažu, nesmotrenom prebrzom ulasku u brak i tako dalje. Mislim da je veći problem u samoživosti, u okrenutosti samom sebi, u nemanju sluha za partnera, vremena, strpljenja, volje. Da ovde ubacimo još jedan pojam, a to je prijateljstvo, što kaže Brana Crnčević u svom genijalnom delu Prijateljstvo, zanat najstariji. I da kažemo nešto o tvom odnosu sa kumom Natašom Ninković, za koju si rekla, da, mnogi mi kažu nešto, ali to na jedno uđe, na drugo izađe, ali kada mi ona nešto kaže, onda ja razmišljam o tome. A i, kako sam pročitao, umeš i vladi da kažeš, slobodno mi kaži ako negde zastranim da se korigujem. Koliko je neophodno da imamo zapravo te iskrene prijatelje i bračne partnere koji će nam biti i stožer i neki korektiv ka normalnosti? Pa, apsolutno je neophodno s tim što morate da... Važno je da što pre shvatite da ne očekujete od svakoga da to će biti i da shvatite da u životu malo tih ljudi ima. Predivno je ako vam je, ali ako taj bračni partner postoji pa to i traje, onda se valjda podrazumeva da je on svakako jedan od njih. I važno je jako imati par prijatelja kojima do te mere i na taj način verujete. A znate, Nataša i ja... Evo, mi se znamo od 90. To je sada 33 godine.
nije slučajno to opstalo. Mi smo prošli i akademiju, mi smo zajedno živele. Znate, mi smo dve glumice koje je svaka svoj put gradila i to je mnogima, mnogi, što mene naravno ne zanima, mnogo puta smo naišli na to da ljudi sumnju. E, jeste, baš se vole. E, baš. One u istom poslu, glumice, još su svi govorili liče i to, ma tu ne može. Znači, znate, kad je neko prijatelj, on je prijatelj. Mi smo jedno drugoj uvek bili i u sreći i kad su neke tuge u pitanju. I stalno govorim, čini mi se, još važnije u sreći. Jer tad, kad se dese neke loše stvari, izgubite nekoga i onda vam dođu i svi su nekako oko vas. Da. I to stalno živimo i po ovim... u medijama, znate, znaš, Bože me, oprosti, kad neko umre, to je, samo zatrpavaju mreže društvene, mediji, to je, svi smo odjedan put, mislim, a kad su neki srećni trenuci, nekako se manje obraća pažnja, pravi si prijatelj, ako si i tu prvi, ako i tu napraviš, nađeš načina da joj budeš tu, da se raduješ sa svojima, i to, takva prijateljstva i takve takvi spojevi, da li su muško-ženski, da li su prijatelji, su retki i dragoceni i to se neguje. I prijateljstvo se neguje kao što se brak neguje. Ni to ne može, sad se podrazumeva, mi smo 90. postale prijateljici i to će da traje. I to se neguje. To je ono što se kaže, prijatelj se prepoznaje kakav ti je prijatelj u sreći, a ne u nesreći. Pa tako je. Jer to je velika istina. Evo, da povežemo ove pojmove, tuga, prijateljstvo, kontinuitet, nažalost, i sa odlaskom dvojice velikana, Jagoše Markovićem i Žarkom Lauševićem, imala si tu sreću da radiš sa njima. Poslednja premijera sa Jagošem, opet tekst Dušana Kovačevića. Dušana Ura, Nebesna tragedija, da. I fantastične uloge sa Žarkom. Jeste, mislim, ja sam, osjećam se privilegovana što sam radila i s jednim i s drugim. Sa Jagošem sam radila dve predstave, Ožalošćeno, i obe su na repertuaru u Narodnom i to je ogromna radost prepoznavanja. Mi se znamo 30 godina, ali smo eto u posljednjih njegovih 5 godina njegovog života. Spletom okolnosti, to život namesti, ali onda je to takva eksplozija bila, razmene i u stvaranju jedne predstave, da sam ja presrećna što se to ipak desilo. I Urnebesna tragedija je jako svež predstava koja je izašla u maju i predstava koju ja mnogo volim, tu ulogu obožavam. Dugo pre nego što smo krenuli u probe sam s Jagošem razgovarala o toj ulozi i on uvek zna. Samo jedan dan došao i rekao, Julka, ti si mi Julka. I to dok radi Magbeta. Znači, on je uvek duplo radio. Tako da je to velika radost i naravno, znači, Žarko je glumac, ja se sećam, mala sam bila, mislim, tinejdžerka, svi smo bili fascinirani Žarkom. Na akademiji dok smo studirali uvek je bila rečenica, ko bi ovo mogao da igra, dobro, pored Žarka, ko? Znači, on je obožavani glumac među mlađim generacijama bio i tako do dana današnjeg i on je velika, velika glumačka gromada. Moram da se nadovežem. Ja sam imao tu sreću i zadovoljstvo sa Jagošem 5 predstava da radim. Kao dizajner tona. I sad radio sam, ne znam, 60-ak predstava kao dizajner tona za ovih 20 godina koliko sam u Narodnom pozorištu. I da me neki drugi reditelj s kojima sam, mnogo njih sam i to radio, ne shvate pogrešno, ali jedini dizajn, jedino kad sam radio dizajn tona, a da sam imao taj tip procesa kao da sam komponovao muziku za neku predstavu, to je bilo kad se radi sa Jagošem. Prvo zbog njegovog pristupa saradniku, zbog njegovog načina prilaza svakom projektu, zbog njegovog sumanutog izbora muzike koje je pravio. Pošto to je verovatno, mislim, poznajući njega već kroz toliko godina, glavni razlog što vratno nismo nikad radili kao kompozitor i reditelj je što je on isključivo radio izbor muzike. Ja bih nešto da tebe zamolim, Aleksandri. Čini mi se da sam nešto najlepše i najdirljivije pročitala u knjizi za veštanje kada jedan ozbiljan i veliki profesor priča i piše o svojoj studentkinji, Neli. Pa, ajde, molim te, pročiti.
Danijela je kao drug na klasi toliko odana, strpljiva, uporna, dobra, da bi želeo da na svakoj budućoj klasi imam bar jednu Danijelu Mihajlović. Dakle, činjenica je da u zajednici mi pokazujemo pravo lice. Evo, čuli smo šta kaže profesor. Šta kaže Vlada o Danijeli kao svom bračnom partneru? A da preživim danas kad dođemo u kući. Šalim se. Pa, kako? Ja mislim da to koliko smo već dugo zajedno i sve što smo uspjeli u životu svašta da pretumbamo, dovoljno govori o mom mišljenju, o svojoj izabranici za životnog saputnika. A vešto diplomatski. Vrlo diplomatski, baš razmišljam, ali dobro. A Danijela, ti koje bi pojmove, vrline, osobine rekla za Vladu? Naravno, ne moram da pominjem ono zbog čega mi jesmo zajedno, to je što mislim da je jedan čestit i dobar čovek. Ali ono najvažnije što je meni kod njega, što je on je divan otac mojih ćerki. On je predivan otac i meni je to bilo jako važno. Da je taj ispit pao, verovatno je to i normalno, ili da sam ja kao majka pala, ali ne mogu da vam objasnim. Ne možete vi to da predvidite. Vi volite jednog čoveka dovoljno da s njim imate decu. Ali zbune se ljudi i dobri ljudi se zbune u tom roditeljstvu ponekad. Mislim, svakom je prvi put. Svakom je, eto, da. Međutim, on je jedan divan otac i to je nešto zbog čega prosto vredi imati decu s njim, da vam kažem. Ajde, Vlado, popravim. Ne bih da popravim, nego pokušavam da nađem par reći kojima bih nekako to sveo, da nešto ne izostavim ili da Nela je dobra jedna osoba i, kako bih rekao, neko na koga se možete osloniti u životu i verna, veran prijatelj. To je danas jako retka kategorija da možete na nekoga da se oslonite potpuno u životu. A Nela je takva i prema svojim prijateljima, a među nama postoji jedno prijateljstvo, kako bih rekao, koje smo gradili sve ove godine. Tako da je to, ja mislim, eto, to smo možda propustili da kažemo. To je jako bitno, jer sve zaljubljenosti i tako dalje, strast, ne mora to da prođe, ali mislim, to su stvari koje osciliraju u životu, to je prirodno. Idu neke godine, dao nam ih Bog, onda ta prijateljstva dolaze do izražaja. Što kaže Bećković, kad utihnu žlezde. To je veoma precizno rečeno. Da, odlično. Hvala vam najlepše što ste bili gosti emisije U krugu porodice. Također, hvala vama, bilo nam zadovoljstvo. Zaista je bilo divno. Poštovani gledalci, hvala i vama. Prijetno večer.